U okviru projekata društvene odgovornosti, a sa ciljem povećanja bezbednosti motociklista u saobraćaju u Srbiji, Grave osiguranje je u saradnji sa Asocijacijom za bezbednost motociklista i uz BMW Motorrad Srbija kao prijatelja projekta pokrenulo teorijske radionice, Grave Smart Moto Training Workshop posvećene aktuelnim temama, edukaciji i povećanju bezbednosti u saobraćaju. Planirano je održavanje 12 besplatnih edukativnih teorijskih radionica koje će se održavati jednomesečno, a prva pod nazivom Plan bezbednog ulaska u motosvet u 6 koraka održana je u subotu 7. avgusta u Grave poslovnom centru na Novom Beogradu. Radionice su namenjene svim motociklistima u Republici Srbiji koji su u procesu sticanja ili već poseduju vozačku dozvolu AM, A, A1 ili A2 kategorije, a žele da usavrše znanja o bezbednom upravljanju motociklom u saobraćaju. Radionice su prilagođene svim nivoima znanja i iskustva vozača, a posebno vozačima koji tek ulaze u motosvet i početnicima sa iskustvom do 3 godine. Grave osiguranje preporučuje i praktičnu edukaciju kroz Smart Moto Training na poligonu koji realizuje prijatelj Grave osiguranja, Asocijacija za bezbednost motociklista ABM. Ovo je inovativni program koji obezbeđuje neophodna znanja, alate i tehniku za bezbednu vožnju motocikla, kao i za brzo prepoznavanje i izbegavanje opasne situacije. Kao dodatna Grave pogodnost, po završenoj praktičnoj obuci na poligonu dobija se priznati sertifikat o uspešno završenoj obuci i pravo na 10% popusta na premiju Grave Kasko osiguranja za motocikl. Grave Kasko osiguranje pruža dodatnu sigurnost i najbolja je zaštita motocikla od nepredviđenih troškova, uz posebnu zaštitu za moto opremu i uključeno pokriće za slučaj krađe tokom cele godine. Uz popust sa sertifikatom o završenoj obuci, Grave nudi i druge pogodnosti. Bonus malus je vezan za vlasnika vozila i može se prenositi sa jednog vozila na drugo istog vlasnika. Obezbeđen je popust po osnovu broja osiguranih vozila do 20%, popust po osnovu aktivnog ugovora o osiguranju života u Grave osiguranju, popust po osnovu posjedovanja dodatnog zaštitnog uređaja protiv krađe od 5%, a tu je i bonus od 30% za vozače bez štete u prethodnim godinama i mogućnost izbora između osiguranja bez učešća u prvoj šteti i osiguranja sa apsolutnim učešćem u šteti od 100 evra do 400 evra. Dinamika plaćanja premije je mesečna, kvartalna, polugodišnja i godišnja. Prijave za Grave radionice vrše se pozivanjem telefonskog broja 064-8597-940 ili mailom na adresu info@abm.rs.